Ćao, pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Evo danas ću napraviti jedan mali video da vam pokažem gde se sve nalaze osigurači na automobilu Astra J. Osigurači se nalaze na tri mesta. Prvo mesto je evo ovde pored baterija. Ovde su znači baterije, to jest akumulator i odmah pored njega je mesto, skinite ovaj poklopac, skidate ga tako što pritisnete evo ovaj sa strane i ovaj ovde deo rukom i lagano ga gurnete na gore, povučete na gore i tu su releji i osigurači čemu koji služi. Imate ovde brojeve osigurača na poklopcu, a čemu koji služi možete naći u šemi ili u knjizi koja je došla sa vašim automobilom. Tu su od ABS-a, zaštita ABS-a, on je 60 ampera, to je recimo ovaj, pa do ostalih uređaja na automobilu. Takođe, tu su i releji za paljanje, za motorčić, hladnjaka, za svašta nešto. U svakom slučaju, ukoliko želite, ostavite komentar, pa ću napraviti jedan video i čemu služi koji osigurač. Sledeće mesto gde se nalaze osigurači je ovde, ispod ove kutije, sa leve strane vozača. Otvarate ga tako što otvorite ovaj, ajde nazovemo ga, boks, kutiju, pregradu, šta god. Sa ove desne strane lagano rukom ga pritisnete. Sad ćete vidjeti zašto. Evo, ovaj zubac ovde, pritisnete ga, povučete ga malo na levo da se odzubi iz svog ležišta i onda se lako otvara. Povucite onda ovo kućište na dole i eno, onda su, evo vidite, osigurače. Tu su uglavnom osigurači za instrument tablu i evo lako se vraća nazad. Instrument tablu, radio i slično. Sad imamo još jedno mesto gde se nalaze osigurači, to je ovde u gepeku sa leve strane. Eto, otvorite peta vrata i ovde sa leve strane evo, ima tu pare lejčića kao što je evo ovaj ovde, ovaj ovde i par osigurača. Eto. Nadam se da vam se svidio ovaj video, da vam je bio koristan i da će vam koristiti. Koliko vam se dopada, lajkujte ga, podelite ga sa prijateljima, ostavite komentar, znači ovo bi mi puno, pa se vidimo sledeći put.